Ako smem da kažem, gospodine Ćiriću, gorka je sudbina industrije odeće 1. maj. Najpre prodati jedan deo ove velike kompanije koja je bila jako uređena, slovenačkoj AH Muri, a ovaj drugi deo je u stečaju pirotski 1. maj. Ajmo da krenemo najpre od kompanije AH Mura 1. maj, koja je upravo, dakle, očekujemo da danas bude uplaćen depozit, ako ima zainteresovanih, s obzirom da ističe rok. I u AH Muri je, kao što je poznato, uveden stečajni postupak 25. juna 2015. godine i do sada je oglašavana prodaja celokupne imovine i prodaja stečajnog dužnika kao pravnog lica. Jednom nije bilo zainteresovanih, sada je druga prodaja i, kao što ste rekli, danas je zadnji rok za uplatu depozita, jer onaj ko uplati depozit, on će i biti potencijalni kupac celokupne imovine stečajnog dužnika kao pravnog lica. I to je ozbiljan kupac, je li tako, s obzirom na visinu depozita? Upravo tako, visina depozita je 126 miliona dinara i neko ko kupi prodajnu dokumentaciju ne znači da će biti zainteresovan ukoliko ne uplati depozit. Tek ćemo sutra znati da li ima zainteresovani kupaca za AH Muru u stečaju. Da ponovim samo da je početna cena 283 miliona i 950 hiljade dinara. Inače, ovo preduzeće na neki način koje u stečaju živi, s obzirom da se dole odvija proizvodnja, naravno, kao što je poznato, u realizaciji druge firme, ali ipak na neki način, ja kažem, ono u životu. Pa, angažovana je, koliko je meni poznato, jedna hala i dole radi negde oko 300 radnika Mercatus tekstila iz Beograda. Ali ovoga puta, ukoliko ne bude zainteresovani kupaca, na potezu je ponovo stečajni upravnik koji može da se opredeli za prodaju i po delovima. To ne znači da će se oni tako opredeliti, ali postoji ta mogućnost, ukoliko sada nema zainteresovanih, možda će se opredeliti za prodaju po delovima ili će oglasiti treću prodaju imovine stečajnog dužnika AH Mura 1. maj.